Veče za pamćenje uz Grande Roma kafu, projekat je Grande Rome koji realizuje od oktobra prošle godine. Posle 11 gradova Srbije, tim ove kompanije posetio je i Aranđelovac. Pored podrške modnog stiliste Ašoka Murtija i Šminkera, maturantkinjama tehničke škole Mileta Nikolić učinili su matursko veče nezaboravnim tako što su im priredili iznenađenje. Matursko veče u hotelu Izvor upotpunio je sa svojim pesmama i naš poznati pevač Vlado Georgijev. Ovacije, aplauzi i oduševljenje maturanata nisu izostali. Tako je Grand Aroma Kafa poručila maturantima da su uvek uz njih i da su neko na koga mogu uvek da računaju. Naglasila je Marija Gičić, brand menadžer Grand Aroma Kafe. Grand Aroma je krenula u oktobru prošle godine po gradovima Srbije sa svojim stručnim timom na čijem čelu bio Ašok Murti i mi smo praktično sa mladim maturantkinjama onako uz kaficu pričali o tome kako da se oni pripreme za ovo za njih jako bitno veče. I sada smo samo odlučili da se pojavimo na njihovoj matorskoj večeri i da im priredimo jedno lepo iznenađenje. Ovo je projekat koji se realizuje u gradovima širom Srbije? Tako je, dakle mi smo krenuli bukvalno po celoj Srbiji, što ja kažem od Sombora dole do Kruševca, svuda smo bili. Mislim, nismo svuda bili, ne možemo fizički da stignemo, ali nastavit ćemo ovaj projekat i sledeće godine. Tako da već od oktobra krećemo ponovo na put i susrećemo nove maturantkinje. Kako reaguju maturanti? Zavisi jako od grada do grada. Negde su onako, uglavnom su svi na početku malo zbunjeni, ali posle onako malo kad se opusti imaju dosta pitanja i jako mi je drago da sam čula, sad kad smo krenuli ovako da ih obilazimo po maturskim večerima, čula sam da su počeli da slušaju savete. Tako da mi je drago jer vidim da ima efekta u stvari sve to što smo radili, jer nama je u stvari osnovni cilj bio da njima kažemo da one treba da budu svoje i da su tada najlepše kada su svoje, a ne da prate slepo neke modne trendove i neke stvari koje im ne odgovaraju. Da li mladi danas mnogo greše kada je reč o modi? Kažem, za mene je jedino greška kada vi pokušavate da budete neko ko niste. Dakle, sve dok pratite sebe, svoje instinkte i ono, vaš stil, vi ne možete da pogrešite. Vi ste sarađivali i sa momcima i devojkama? Ne, mi smo ove godine sarađivali samo sa devojkama i moram priznati da nam je to negde onako, ne mogu kažem zamereno, ali negde smo se mi pitali kao zašto smo, pošto je kafa, vezali smo uz žene, La Roma je onako ženski brend i uvek je uz žene, ali nikad se ne zna, možda sledeće godine nastavimo i sa dečacima. Muzika.